Vuletić otkrio pikanterije iz života Zerine Hjećo, a onda je ona priznala kako je zarađivala. Učesnik parova Mladen Vuletić otkrio je pikanterije iz života Zerine Hjećo, a onda je ona sve priznala. Moj prijatelj, a i veliki fan parova, ujedno je i veliki fan Zerine, poslao je karte i novac da dođe sa drugaricom kod njega. Ali one nikada nisu otišle, rekao je Vuletić, a onda je nastavio. Zerina da se pitala nikad ne bi uzela pare, ali ona morala, a i znam zbog koga je morala da uzme pare. Ovo se Zerini uopšte nije dopalo i htjela je da stavi tačku na ovu priču. Sada ću reći jednom za uvek. Jako ovdje svi aludiraju da sam prostitutka, želim da stanem na kraj sa tim. Ja sam konobarisala i zarađivala pošteno novac. Iza silikone mi je mama podigla kredit, imam dokaz za to. Jeste, sva što sam radila. Ljudi su se čudili kada su me do ranih jutarnjih časova svetali po kafanama. Mislili su da ne radim ništa nego mi momci donose. Jesam imala jednog momka koji me je finansirao i ne vidim ništa loše, ali nisam prostitutka, rekla je Zerina Hjećo.